Razgovaramo sa Majom Volk i juče ste predstavili u velikoj veznici gradske kuće knjigu ispovesti Eretika Mendelsona. Šta reći o samoj knjizi? Gotovo, kažem, ovo mi je bila prva zvanična promocija knjige, ona je izašla za sajam i oplevala sam u Beogradu gde je veliko, da kažem, jezgro neprijateljskih sveštenika moderne medicine, a nekada jeretike uvijek spaljuju na lomača. Pa pošto sam i ja jeretik, jer sam prevela knjigu i još iskomentarisala, onda sam ovdje računala Subotica, malo meni pitomija u tom pogledu, da su ljudi vezani za prirodu, ima tu salaša, ima tu lekovitih biljaka, ima tu organske farme, ima tu znanja vrlo drevnih, koje se prenose s kolena na koleno, da će mi ljudi razumeti. I zaista juče se pokazalo takav fantastičan učinak, da kažem da je imalo i efekat moje, samo pomenu da to isključimo, je imalo moje predavanje. Jer to više nije bila promocija, nego jedno predavanje i možda čak i ne predavanje, koliko poziv ljudima da počnu da razmišljaju. I da ih ohrabrim u tome da kad imaju sumnju da postave pitanje. To je sve što sam ja htjela. Znači da budemo malo borbeniji, a ne dobri i poslušni. Cijelo društvo, svi sistemi, školstva, roditeljstva, građanstva, politike su zasnovane na zastrašivanju, na emotivnoj uceni, ako, čak i Deda Mraz, ako budeš dobar, doneći ti Deda Mraz poklon. I konačno na tome da samo vas pitavamo dobri i poslušni. Ja sam za slobodne i kreativne. Slobodan i kreativan čovjek je zdrav čovjek. Ono što moderna medicina traži zapravo od nas jeste da svakako budemo poslušni. Koliko je teško suprotstaviti se tom sistemu ili tim zakonima moderne medicine? Pa vrlo je bitno da, kao što kaže dr. Mendelson, vi ne možete da sveštenike ubedite da je njihova religija loša. Ono što možete da uradite je da izađete iz te crkve. A da biste izašli iz kandži, medicina mora da budete zdravi i da uzmete odgovornost za svoj život. Pošto sam ja savršeno zdrava osoba, trajno zdrava, što recimo medicina ne priznaje i uvek kažu ne postoji zdrav čovjek, nešto uvek ima, jer nije tačno. Kako zovete čovjeka koji se ne razboljeva? U prirodi je bolest jako retka, ja imam psa od 11 godina koji se nikad nije razbolao. Znači, krajnje normalno u psećem svetu. Ali, i onda kad ste zdravi i kad vam ne treba zdravstveno osiguranje, kad vam ne trebaju knjižice, kad vam ne trebaju usluge lekara, kada ste, da kažem, skinuti sa droge zvane regrutacija pacijenata, redovne kontrole, tako dalje. To je sve iznajmljivanje velikih para koji se prelivaju, to je sprega države, farmacije, medicine, uvek sa zakonima poduprata. Znate, u Vašingtonu ima više lobista za medicinu i farmakoindustriju nego za vojsku, tako to već govori. Znači, gledala sam snimke gde vojnici stoje sa oružjem i nadgledaju roditelje koji su naterani da vakcinišu decu. I tako, to su strašne stvari. Znači, to stiže kod nas, iako u Evropi, recimo, vakcinacija dece nije obavezna, ovde se nešto sprema vrlo gadno i moja je dužnost da se borim protiv toga. Ne samo da se borim, nego samo da se izborim za pravo čoveka da odlučuje o svom zdravlju, o svom telu, o svojoj duši. Na tome, super, pa. Tako da, a to je jako opasno, dobro ste rekli, i mene napadaju, znači, prvo su počeli mesari i ovi mlečna industrija kad sam krenula sa živom hranom, a sad su se tome pridružili epidemiolozi, ginekolozi su me napali zato što propagiram prirodni porođaj, rekavši da je to isto porođaj u kući, da je to isto kao da propagiram abortus u kući. Izvinite, niko nije abortus izveo u kući, abortus izmišljotina medicina i dešava se isključivo u bolnicama. Tako da, jedan morbiditet koji stoji sa one strane i sa ove strane rada života, ne bi trebalo bude rata, trebalo bude integracija zdravlja i bolesti. I ovo je pokušaj da upravo približimo i da osvestim lekare da nismo mi neprijatelji, nego da čuju i neko drugo znanje. Njihovo znanje je zastarelo, to pokazuje epidemija kancera, epidemija svih bolesti. Ako su oni tako uspešni, zašto su ljudi sve bolesniji? Bolesti savremene medicine su kardiovaskularne, tako, bolesti dijabetes. To nisu bolesti medicine, to su bolesti loših navika.
to je bolest isključivo ishrane i nekretanja. Gradske bolesti. Sad ćemo povezati sa mojim sljedećim pitanjem, a vezano je za svest ljudi. Koliko je svest ljudi sada na visokom ili niskom nivou kada je u pitanju zdrava hrana, kada je u pitanju zdrav način života, kretanje, fizička aktivnost? Sam ja naišla na prve vegetarijance u Europi. Oni su nam bili sekta. I bila je glavna zabava podmetnuti im pitu s mesom. I da se smijemo. Današnja već generacija tog uzrasta, znači ja sam tad imala 22, 3, 4 godine, i ludo se zezali sa vegetarijancima i smijali. Smijali. Vegane nisam ni znala da postoje. Pre 3 godine kad sam počela na prvoj ženama da govorim o tome, isto sam dočekala na nožicu. Zbog komentara strašnih, to je bilo borbe, a to zovem Tyrannosaurus Rex protiv antilopa, mesožder je agresivniji, jer meso izaziva agresiju. Međutim, danas je već mnogo bolje i u Srbiji. U svetu, pričamo u Americi, ima već milion vegana. 11% populacije u Francuskoj su vegetarijanci. I to je budućnost. Znači, biljne hrane ima dovoljno za 20 milijardi ljudi na zemlji. Mesa nema. Znači, ovo više nije pitanje meni se sviđa, meni se ne sviđa, ovo pitanje opstanka. Ovo je pitanje ekološke svesti. Znači, ja uvijek se setim jedna rečenica, to nekom dokumentarcu koji obično pusti u 4 ujutru kad niko ne gleda, je rečeno, jel moguće, pitaće se vaši unuci, jel moguće da ste znali, a da ništa niste uradili? Ja mogu da kažem, ja sam uradila. I mislim da je to dužnost svakoga ko ima neko znanje, on ima dužnost da to znanje prenese drugom. Da li se trudite da vaše prijatelje, vaše poznanike, rodbinu, porodicu ubeđujete da je to dobro i da treba da promene svoj način života i koliko je to teško bilo u početku, koliko je pa, sad? U početku sam želela da svi to krenu i prvo. I onda sam videla da je to jedno veliko gubljenje energije i da ljudi moraju da budu ne samo odgovorni, nego imaju pravo da unište svoj život. I da je jako bitno da poštujem to pravo. Ja pomognem svakome ko dođe do mene i ko ima želju za promenom ili želju za znanje. Ali ne namećam, znači prestala sam. Nije mi lako da sedim u restoranu i da vidim kako se ljudi uništavaju. To je za mene jako bolno, fizički, kao da sam okružena narkomanima koji se bode. Vi to nemošte zamisliti. Vi nemate taj osjećaj kad ja jedem salatu, vi jedete mesto. Vama nije neprijatno, meni je jako neprijatno. Ali, prosto neprijatno me boli, ja znam šta vam to radi. I onda mi je tužno, onda bi da vrištim, onda bi da stanem na kolene, da kažem nemoj, nemoj. Ali, shvatila sam da je to vaše pravo. Prema tome poštujem, a mogu sa ovim i sa knjigama i sa pričom da inspirišem. I neko će poželeti. Moji studenti, najviše volim da utičem na zdrave ljude, ne na bolesne. I raduje me kada mladi ljudi, kao što su moji studenti, na primjer, bez ikakve moje teranja ili tako dalje priče, probaju. I odmah vide, naravno, već posle nedelju dana i onda kažu, evo, profesorka, mi se znamo kako je to super, i sad, ali pošto hoćemo i da probamo i ovaj, bit ćemo negde pola-pola, a kad god nam zafali, znamo da je to rešenje. Jer uvek možda se okrene. I to je već meni dovoljno, fantastično. Meni je dovoljno kad moja deca, koja su, čiju ishranu sam ja pokvarila, niko njih nije im dao meso prvo u ruke, nego ja, kao majka. I sad ja da popujem. Znači, oni imaju model, oni znaju, ali oni kad mi kažu, ti ćeš našu decu da hraniš. To je meni. To meni ili kaže pre nego što ćemo upraviti decu, godinu dana ranije ćemo krenuti sa čišćenjem. To je već velika stvar. Tako da su to, pitali ste na početku da li se sve smenja i te kako i ubrzano. I to je meni velika radost. A to je zato što ljudi ima dosta bolesti. Svi su bolesti. I vidim da će ipak prevagnuti ta. Ljudi uglavnom menjaju svest i svoje načine ishrane kada su bolesni. Dakle, u tom nekom, moglo bi se reći već zadnjem stadionu kad su ispucali sve moguće lekare, obilaske lekare, operacije. Kako nekog zdravog čoveka naterati da prvi put proba da pređe na zdravu ishranu i koliko je pozitivan stav prema životu, način disanja, bitan, pored zdrave ishrane? Pa prvo je velika iluzija. Da je zdrav čovjek, zdrav čovjek koji je na ovoj hrani. On ima razne tegobe koje smatra da su normalne. Recimo, mi mislimo da je zdrav čovjek i da je normalno da imam dve prehrane, tri godišnje.
Da, čak lekari kažu da je preporučljivo jednom godišnje ubiti sve bakterije visokom temperaturom. Nisu normalne, kad moram da kažem. Znači, eto, ja ne ubijam, jer nemam šta da ubijem. Nemam jednu bakteriju da bi mogla da ubijem, pošto imam jako dobar imunosistem. Napadne mene virus, to traje 15 minuta. 15 minuta mi curi nos, ja samo ležem, dišem i ustanem zdrava. Znači, imunitet radi svoj posao. A, to je bilo za mene otkriće, da nisu ljudi koji misle da su zdravi, zdravi. Uvijek ima neka tegobica, nešto što smo nas lekari ubedili da je to normalno. Nije normalno. E, tog časa kad onda oni počnu da razmišljaju o raznim stvarima i onda shvate da imaju i neuro... Pa dok god pušiš, nisi zdrav. A koliko ljudi puši? Znači, već odatle krenuti. Kogod pije kafu, nije zdrav. Kafena kiselina koja uništava sve u organizmu. Nesanice, Alzheimeri, Downov sindrom, sve su to posljedice pijenja kafe. To me niko ne priča. Coca-Cola da ne kaže. Sam bila u Velikom bratu i gledam onu tužnu decu koja bez energetske piće ne umeju da uživaju u muzici, ne umeju da igraju. Oni već nisu zdravi. Tako da, širenje znanja, ljudi se prepoznaju i kažu, jao da. Znate, kad čujete istinu, onda istina deluje na mozak da se luči endorfin, serotonin i dopamin. To su tri supstance sreće. To je ono kad čujete nešto i kažete, da, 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 to je to, wow, da. To je momentalno lučenje. A te supstance onda pomažu da se ubrza metabolizam, da se srede stvari i to je fenomenalno. Koji je prelomni moment u vašem životu kada ste prešli na presnu hranu? Godinu dana posle operacije, kad sam videla da ja ne mogu da se oporavim od tretmana medicinskih koji su me unakazile, jer ja sam invalid ne zbog raka, nego zbog medicinskih tretmana. Znači, opet dan operacija, hemioterapija, radijacija, oni su me dokusurili. Godinu dana posle toga na klasičnoj ishrani ja nisam mogla da se oporavim, sve bilo gore i gore, dok nisam dobila slom živaca. Znači, depresija i to. E onda sam prvo psihoterapiju uspela da se saniram, da se naspavam i onda je moj učitelj Gruja koji se nije razbolao 1978. i 20 godina na ovoj hrani me je ponudio, ali ja sam ceo život volila voće, tako da nije meni bilo, ja sam prešla za jedan dan. Znači odmah mi je telo reagovalo, odmah mi je duša reagovala. Znate, kad jedete đubre, imate đubre u glavi. Kad počnete da jedete kvalitetnu hranu, krenu dobre misli, krene kvalitetna rad mozga i to je nešto što osjetite momentalno i onda kako se vrati. Ljudi misle se ja nečeg odričem, smešno. Ja se ne odričem ničega, naprotiv, ja sam otvorila vrata za radost, dobrotu i ogromnu količinu da, time što sam rekla ne otrovim. Kod nas je i odlazak na psihoterapiju, bilo da je u pitanju neko duhovno izlečenje, da, tabu. Da. Zašto? To je opet neko nasljeđe, stid, aj medicina ne priznaje dušu. I ne to je smešno, postoji duševna bolnica, da psihijatrija ni u jednom momentu ne konstatuje čoveka da ima dušu, nego smo mi skup nekih organa i samo se leče lekovima. Duša se ne leči lekovima, duša se leči radom na osjećanjima, duša se leči čišćenjem psihičkih otrova. I tako dalje, tako dalje. Naravno, kod nas nema dovoljno psihoterapije moderne. Imate klasične, ono, pričam i slušaš neku špansku seriju i još mi naplatiš. To je, nije mnogo produktivno. Ali srećam da je moj Gruja koji je bio u Americi i probao sve škole, sve platio uredno, kupio znanje, napravio svoj sistem koji ja sada isto širim. A to je potpunog opuštanja uz duboko disanje, mentalne vežbe i ulazrenje u osjećanje. I onda izbacivanje tih osjećanja. To je čišćenje dimnjaka iznutra, seđenje bubuljice iznutra, ja vam opišem. E onda se ti bolovi ne vraćaju, ne vraća se bol, gnev, strah. Mi smo se razbolili od zgužvanih osjećanja iz detinjstva koje nismo mogli da izrazimo. Bespomoćno dete koje neko uguši, nemoj da plačeš, ne smeš ovako, ćuti. To sve ide, gura negde. Pratim seriju Žene, između ostalog vaš sam početak, kada je počela bitka, ne sa onima koji su gledali, ne sa gostima, nego sa voditeljkama samim, koje su također imale neke svoj stav vezano i za presnu hranu i način života. Da li u stvari rešenje, da je rešenje jednostavno i lako, ono što ljudi ne prihvataju? Da, rešenje vam je tu na dohvat ruke, vi nećete da ga preuzmete, nego ćemo proći kroz neki proces operacije, nakon toga revitalizacije ponovo. Pa ja mislim da ne, ljubitelj neuroza. I
neuroza je ta koja vuče unazad i ne da promenu. I jeste da su one imale neki problem sa mnom, ali evo 3 godine kasnije, ne. Ljudi su ipak prihvatili. Oni su prihvatili to sa neke druge strane, ne od mene. I to mi je jako drago. Jer je došlo, znate, kad 5, 10, čak i autoriteti medicinski kažu da je to to, onda je to to. Eto. Šta danas možemo da očekujemo? Danas je koncert Put oko sveta za 90 minuta. Danas radim na velikom pojačanju lučenja serotonina, endorfina i dopamina u mozgu gledalca. Januje, tim povodom ste i posetili danas Suboticu. Kako komentarišete njen proces lečenja, hemioterapije? Ja sam u kontaktu sa, to je odluka roditelja, ali ja sam u kontaktu sa mamom i rekla sam odmah čim se vrati da krenemo sa hranom i da krenemo sa njenom rehabilitacijom ka zdravlju. Dosta je bilo bavljenja bolesti. Hvala vam.